U javnom u studiju ovoga jutra Marijana Milikić, Srpska iz kulturno-umetničkog društva, Srpska tradicija. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, hvala, bolje vas našla. Marijana, evo, dobila sam poruku, Zoran iz Gornjeg Milanovca pita kako da se oženi. A ja bih rekla, najbolje mesto da pronađete partnera je upravo u kulturno-umetničkom društvima. Tako je, družiti se, igrati, plesati. Što bi rekao kolega prethodni koji je govorio, kroz igru, ljubav, ples, kroz tradiciju i kulturu naći ćemo mi sebi srodnu dušu, jer mi smo u suštini tradicionalna zemlja. Mi smo tradicionalna zemlja i upravo kada je taj folklor u pitanju, vi ste tu neko ko zaista pokušava i na sve načine da prikupi i ne samo starije, nego i da prizove mlade ljude da se vrate folkloru i da osete taj pravi tradicionalni srpski duh. Vi ste neko i ko zaista puno učestvuje i u humanitarnim akcijama. Tako je, jasno. I u prošloj godini i evo početkom ove godine učestvovali ste, pomogli ste u Gornjem Milanovcu, ali tako? Ne, ja sam prošle godine pomogla, pomažem znači, deci ometenoj u razvoju, prikupljam razna sredstva, novčana, paketiće, garderobu. U suštini svako ko se obrati, jer ja već oko 22 godine se bavim deci ometenoj u razvoju. Od bombardovanja. Tako je, od bombardovanja. Svi znaju moju priču da je za vreme bombardovanja moj prvi sin Nikola bio u podrumu gde su pale prve bombe i žena koja mi je pomogla imala ćerku ometenu u razvoju. Nakon povratka sam ja negde osetila potrebu i tu neku ljubav da i toj deci pomognem i izvučem taj neki osmeh, bar u pojedinim trenucima. Prošla godina, da kažem, je bila nekako uspešna. Hvala svim dobrim ljudima. Imali smo pomoć za Vaskrs, za Božić, to su paketići. U toku leta sam bila u domu u Stamnici, u Petrovcu na Mlavi. U stvari, to je iza Petrovca na Mlavi. Udruženja MNRO različita kako u Beogradu, tako i u cijeloj Srbiji i novogodišnji paketići. Bila sam u Beogradu, udruženje MNRO i Požarevac, mesto gde sam ja rođena. Svakako bih zahvalila ovom prilikom ljudima dobre volje iz Požarevca, Nebojši Ugrinoviću, koji je pomogao u ovoj akciji i gospođi Srbici, ja kažem jednoj baki i majci, divnoj jednoj dami koja uvek hoće da pomogne, uvek pita treba li nešto. Zahvalila bi se i vašoj televiziji koja me uvek prati u ovom, da kažem, segmentu, jer me čuo Željko Rajčić, direktor tehničke škole iz Subotice, koji je donirao jedan deo sredstava, u stvari kompjutersku opremu za tu decu. I svakako hvala ovom prilikom. Tu su divni ljudi iz Temerina, Jožef, iz Ita, Gordana Bačo, koji se uvek negde odazovu, čuju da ja ovako javno govorim na tu temu. I hvala im svakako. I nema puno udruženja koja pomažu upravo ovoj deci. Hvala vama na tome što mislite na njih, jer oni su deo našeg društva. I zaista treba sve više razgovarati upravo o njima i gledati kako da im svaki dan izvučemo osmeh na lice. Tako je, sem inkluzije sad što su škole krenule da rade, malo nas ima koji se bavi tom vrstom populacije, ali znate kako, to su obično roditelji gde samostalno brinu o svoje deci i zato je lepo ta udruženja. Koji čak i ne mogu ni da rade. Nažalost, nisu u mogućnosti. Zato što im je to 24 časa. Tako je. Zato postoje ta udruženja MNRO. U stvari, što bih ja rekla, taj produženi boravak. I ja svakog septembra uspem da sakupim neka novčana sredstva kako bih pomogla toj grupaciji da kupe didaktička sredstva da bi što kvalitetnije i bolje proveli vreme u tom svom nekom produženom boravku, da bar u pojedinim trenucima roditelji mogu biti, da kažem, slobodni da ode da zaradi nešto sredstava kako bi mogli lakše i bolje sa tom vrstom populacije da funkcionišu. I kako bi mogli bolje živote da im pruže, a to je najbitnije. Tako je, jer ima i zdrave dece pored njih, a treba se rađati, treba u stvari nastaviti, ja kažem, tradiciju i misiju srpske tradicije, produženjem vrste i stvaranjem jedne zdrave i normalne porodice, bez obzira što ima... I vraćamo se na ljubav. Tako je, vraćamo se na ljubav, jer u stvari ljubav je pokretač svega. Ko nema ljubavi, ne možemo ni dalje kroz život. Vi ste upravo tako krenuli u ovu lepu priču, upravo iz ljubavi. Tako je, iz ljubavi. Kada je ljubav u pitanju, nešto što se već, evo, tradicija je već, upravo je to i Svetosavski bal.
koji ne smemo da zaboravimo, koji se održava svake godine. Šta će da bude ove godine? Tako je, 29. januara ove godine, isto srpska tradicija. Isto, bravo. Tradicionalno već dve godine pravimo Svetosavski bal. Ja ovako javno pozivam da se svi pridruže. Bude jako lepo od plesa programa smog kulturno-umetničkog društva do tradicionalnih plesova i naravno tu je u stvari početak tog Svetosavlja dobročinstva gde ljudi već prikupljaju i daju predloge kako i na koji način opet pomoći ovoj deci. Evo, upravo sam i rekla, danas je i slava, da ne kažem prva slava, da me opet ne ispravljaju u ovoj godini. Druga slava, treći dan po Božiću. Treći dan po Božiću, jeste. Tako je, kada se u stvari... Sveti Stefan. Sveti Stefan, kada se u stvari iznosi ona slama iz kuće i čisti se kuća, kako bi došli gosti na Svetog Stefana. U narodu vole i da se našale, kažu da je slava za škrtice, jer je nakon Božića treći dan pa ima hrane u izobilju. Ali to je naravno ovako doskočica naših ljudi, jer mi uvek volimo da nađemo negde i stranu na šalu, što bi rekli. Ali u stvari čisti se kuća, iznosi se slama, tradicionalno se iznosi u voćnjake, stavlja se na kruške, jabuke, šljive kako bi blagorodne bile i što bolja rakija da bude za sledeću slavu. Za sledeću slavu. Tako je, tako je. Kada pričamo i o slavama i o toj nekoj radosti i ovim praznicima, nekako ne možemo da ne spomenemo decu. Ne samo decu koju ste vi malo čas spomenuli, ometene u razvoju, nego generalno decu i ono što želim da vas pitam, koliko su zainteresovani za našu tradiciju i za folklor? Poznato je da u vašem udruženju ima i dosta i starijih ljudi i penzionera. Koliko uspete mlađu decu da animirate? Znate kako, misija jeste prenošenje znanja s kolena na koleno. Ja sam u strogom centru Beograda na Terazijama 34, nažalost sve manje dece, ali se mi trudimo i radujemo kad baka ili mama dovede svoje dete i negde oni nastavljaju stvari tu tradiciju da se bave kao i svoji roditelji ili bake i deke. Kako kažu i nutricionisti, a i kako kažu poznavaoci sporta, da je folklor i naša tradicija u folkloru najbolji način za razvijanje jednog deteta. I ja se nadam da ćete u vašem udruženju imati što više dece, da ćete imati što više koncerata i balova i mi ćemo biti svakako tu da ispratimo sve vaše i balove i koncerte, a i humanitarne akcije. Hvala vam svakako. Marijana, hvala vam puno na ovom gostovanju. Vidjet ćemo se mi uskoro pa ćemo nastaviti priču o srpskoj tradiciji, ali to je nešto što zaista treba da očuvamo. Tako je. Hvala vam.